Kako bi bilo da mi dečacima otmemo u vendi koja je njima kobojage majka, pa da onda ona bude nasta majka? Sjajna zamisao smi! Kada se potruju, lako ćemo ih zarobiti i odvesti na brod. Dečake ćemo poubijati. Ta vendi bit će naša majka. Nasta majka! Prozori su bile
očice! Kako se suče da pojedeš moj kolač? Ovo je otrov, dete, umreću. Šta? Otrov? Ko je mogao staviti otrov u moj kolač? Kapetan kuka. Ti si ga pojela da mene spasiš? Da. A ti zašto, zvončice? Majmunčiću glubi. Svi vi koji sanjate na dođiju, svi koji verujete u vile, snažno pljesnite rukama i ne dozvolite da snoži to. Kapetan Kuka je zarobio Vendi i dečake. Oslobodit ćemo ih! Jedan već ude da mi bude morna, a ostale će prošetati po dasci. Ko se javlja? Mislim, gospodine, da moja majka ne bi pristala da bude rusa. Moja. Jezi sa zove! Ti mali, od tebe bi mogao postati junačina. Ne, moguće da nikad nisi poželao da budem rusa. Nisne, stalo su me spopadale takve želje. Krasa moja, lezba ti matematiku. Sanao sam da ću postati krvološki džon. Odlično ime. Prvi ćemo te tako zvati ako se pridružim. Gospodine, kako biste mene zvali da se pridružim? Sam dobra ti to. John Michael, sram vas bilo. Ipak neću da budem kusa. Nije. Onda ste zapečati mi svoju sudbinu. A ti, lepotice moja, vidjet ćeš kako ti deca umivaju. Oni će umreti. Hoće. Hoće. Srce. Pa, ti ću tako mi obećati da ćeš biti moja majka. Ja ti uopšte neću imati djecu. Sakrite me! Sakrite me! Sakrite me! Mora da se tačno poslednji gusa su sati. U kodinskom vremenu. U napad! Onda pođi sa mnom. A ne, to ne dolazi u obzir, jedno sam čekala.
došli. Dragi ste prijatelji ove škole i naše damske sekcije, ja vas molim da pređete u zbornicu na koktel. Hvala vam još jednom. Thank you.